Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu! Samo u Supreme Nexus shopu! Pa se je Supreme uložio ovaj video, da si je video, pokud ćemo jedan serijal. Serijal se zove najbolja igra na Play Store-u. Znači, najbolja igra koja je broj 1 na Play Store-u. Sad ne možete vidjeti broj 1, ali ako odete na vaš Play Store, recimo u Srbiji, ja ne mogu recimo da im za neke druge zemlje, ali verovatno je tu negdje pri topu, vidite da je igra koja se zove Rope Rescue broj 1, što znači da je to trenutno najbolja, najpopularnija igra, besplatna igra, naravno, nećemo gledati još se plaćaju, na celom Play Store-u. Ako pogledate stvarno dobro, vidite recimo da tu nema Brawl Starsa, tu je Granny, ne znam još koja popularna igra, ima Roblox, PUBG Mobile, Hill Crime Blazing, Slagalica i ostale, ali ubedljivo najpopularnija, znači najviše skidanja koje je dobilo u prošloj nedelji, najpopularnija igra je Rope Rescue, tako da ajde imamo u životu, nisam igrao, nemam pojma šta je ovo. Dakle, imamo kuku i ona mi kaže prevuci vamo i sad će kao ljudi da siđu. I kao sad spasavaju. Jel, možemo da ubrzamo ovo, molim vas. Molim vas da aha, ja kliknem ono i jedan se pusti, dobro. Rope Rescue, znači ja treba da spasem ljude i naravno da mi je izašla reklama, zašto da ne? Pretpostavljam da će prosto svakog levela da mi izađe neka reklama. Ne znam šta radi, šta rade ove prepreke i da li će to moći ovako recimo da se završi, ali vidim da oni sleću. Ajde vidimo, ajmo gas, poterajte to. Dobro, poterali smo, ok, završili smo. Ponovo neke prepreke, znači ja treba ovdje donesem ovdje i to je kao to. I oni samo piče, peglaju. Pa nije nešto komplikovano, igra mi će biti nešto teže, interesantnije. Da će prepreke u stvari ubijati. E, sad smo tu. Sad smo kad je komplikovano, znači ja mogu da skrenem. Silaste bagro, silazi bagro, e dobro više, okrenuo sam ih na pravu stranu, ovih neće iseći. I svi su sleteli, bravo. Mislim da sam provalio ponovo, pazi o. Ovo je klasična igra mozgalica, zato je ona i toliko popularna. Vrlo je jednostavna, možete da igrate gdje god. Znači, igra mi konstantno puca na BlueStacksu, ne da mi da igram ko čovjek. Znači, ne mogu da verujem da me ovako troluje igra, brate, glupa igra. Ovako, pa ovako, pa ovako, može. Paj, slazi, spasavaj se, ko može, ko zadnji šupak. I sleteli su svi, bravo. Dobio sam neku nagradu, ali neću da otvorim, hvala. Ne treba mi nagrade. Može ovako, ajmo, spasavaj se. Posle svakog levela jebeno pukne, posle svakog. Bežmo! Bežmo, spasavaj se! Ne, ovo je vrlo lako za mene, treba mi neki veći izazov. Aha, evo ga veći izazov, znači, može se penju oni. Da vidimo da mogu se penju oni. Pazi, spusti se i vise i pukne igra. Igra kretenska, nemoj da pucaš, ne mogu da verujem. Znači, spuste se i vise i peglaju, viš kako se penju i gore, brate. Pa ovo previše jednostavno. Samo treba 20 da ih doneseš, a vidiš koliko ih ja imam, bog ti. Znači sad moram u smenama, vidiš ovako. Ajmo, siđite vas, četvorica, evo i ovaj. Će ovog pokidati, pokidalo ga, ajmo. Silazi vojsko! Stani. Bravo, uspio sam. Samo treba što pre ih prebaciti i to je to. Koliko ćeš da guda pokupiš, da vidimo. Koliko može uopće da se uzme. Izgleda nisam napravio baš najoptimalniji put. Viš sve mi isto skupljam, gle. Znači ide mi ova ženska, vrti se u krug, ali ništa ne uzima, jako sam loša ovezao. Mislim da je trebalo vežem ovako, pa koliko sam dobio? 99. Ok, aj pošteno. Ja ih gurnem malo, pa ih ovo iseče, izmasakrira. Pa ih onda ponovo gurnem malo. I onda ih ovo ponovo vratno iseče, izmasakrira, ali ne vezi, ja sam prešao. Kad će postati zanimljivije i teže, znači, osim što mi puca svako 2 sekunde, ne vidim da je nešto pretjerano teško ni komplikovano. Ono je čisto bukvalno da ubijete vrijeme, možda kasnije dođu oni baš komplikovani nivoji, da morate da razmišljate, ali ovdje je sad samo ono timing, ništa više, viš. Znači, kad ovaj krene dole, ja izguram sve u rupu, viš, i oni odoše, brate, i to je to, i evo ga. To je to, kako mi ne bi više pucalo i ne bi čupao kosu s glave, kako se ne bi nervirao, ovdje ću završiti. Cool igrica, ako se sljedeće nedelje pojavi neka nova na prvo mesto, vi vidite da je zanimljivo, obično mi pošaljite poruku da je instaliram. I nemojte zaboraviti jednu jako bitnu stvar, a to je da naručite nešto brutalno iz Supreme Nexus Shopa, školski pribor sa 17 stvari, svetlića majica, samo u Supreme Nexus Shopu, link vam je dole, supremenexus.com, 2500, 1000, plaćate poštaru u kuriru kad vam donese, date on vam da uživate, budete glavni u školi, 17 stvari u školskom priboru, sve veličine majice, i dečije, i odrasle, to je to ljudi, nadam se da se svidjela ova igra, meni baš i nije, ali dobro, cool je onako za ubiti vreme, vidimo se u sljedećem klipu, ćao! Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu! Samo u Supreme Nexus shopu!